Radio predstavlja jak instrument u komunikaciji i u današnjem digitalnom vremenu i od svih medija ima najviše publike. Prema nekim istraživanjima koristi ga oko 95% svetskog stanovništva jer doseže do najudaljenijih zajednica, a sluša se i u staropazovačkoj sredini. Slušamo radio, obično dok mama tamo kuva ručak, tako, dok se nešto radi. A slušam šta imate na programu, ja sve to slušam. Retko kad. I ako slušam, to je uglavnom muzika. Ne slušam radio, nemam ga i ne slušam. Slušam novosti, muzika. Pojavom televizije radijski program nije ugašen, već je samo menjao formu i prilagođavao se potražnji, a dolaskom 21. veka radio se proširio i na satelitska i internet tržišta. Uvek nalazi svoj izraz i put do slušalaca. Radio ima budućnost, njegova forma će se menjati, ali činjenica da dok slušaš radio, možeš da radiš još nešto, ga čini nezamenljivim medijem. Radio je medij za vredne ljude. Televizija, internet, računar, sve ti uzima potpunu pažnju. Radio vam dozvoljava da vas informiše, da vas zabavi, da obrazuje, a da vi pritom radite još nešto. Ako ništa drugo, vozite automobil. Godinama se oprema menjala i razvijala. Trake, ploče i kasete sada su zamenili kompjuteri, ali ljudi ostaju. Prava radio stanica još uvek ima ljudi iza sebe koji će im nešto saopštiti, nešto će im pripremiti, nešto će im preneti. I utoliko, mi smo jedna od retkih radio stanica koja čak to radi na dva jezika. I na srpskom i na slovačkom. Tema ovogodišnjeg Svetskog dana radija je dijalog, tolerancija i mir. Radio televizija Stara Pazova kao najstarija lokalna radio stanica u Sremu u svojoj 52. godini postojanja ovaj dan obeležava radno sa svojim radijskim i televizijskim programom, trudeći se da informiše o događajima iz lokalne sredine u svim oblastima, ali ujedno da edukuje i zabavi svoje slušaoce.